Pa da počnemo. Poštovanje, dobar dan, ja sam Ina i sad ću vam pokazati kako da uradite noktiće sa paketom koji ste dobili. Ovako. Vi ste dobili ovaj jedan paketić gde se nalaze tečnosti. Objasniću svaka tečnost čemu služi i čemu se koristi. Dobili ste jedan natural prah, to je prah broj 3. I dobili ste jednu boju, znači svako je dobio boju po izboru. Ja ću sada radim sa ovom bojicom i sad ću da vam pokažem kako izgleda. Znači, kad počnemo da radimo noktiće, bitno je jako da se pripremi nokatna ploča. Pošto vi radite od kuće, niste baš toliko stručni, bitno je samo da malo pogurate za noktiće, to je jako bitno, i da prosto da se odvoji malo očistite od nokatne ploče, ako ima da se neka zalepila, da je bitno da je čista nokatna ploča. Dobili ste u paketu, naravno, i turpice, znači ovo su buffer turpije i to je jedino što je potrebno za rad, nikakva druga turpija nije potrebna, da li je veća, da li je manja, ko vam je lakše. Dobili ste ovu četkicu s kojom ćemo mi da čistimo noktiće. Znači, ja ću vam sad pokazati. Znači, bitno je da malo, ono što treba da uradimo, je da malo uzmemo i uzmemo noktić i da se ovako baferom samo skine masnoća, ništa preterano, znači nemojte preterivati. Znači, skinemo malo s baferom, oblikujemo naravno kako vama odgovara. Sad ću ja da vam pokažem. Ovo je znači plastikica, nema veze, ovo je tipsica, znači na prirodnom noktu. Lepo oblikujete, sredite. Tako. Ono što vi radite na, očistimo naravno prašinicu, ono što ćete vi uraditi je uzet ćete bočicu broj 1. Broj 1 vam služi da odmastimo nokatnu ploču. To je aceton unutra i on vam služi, znači, da se odmasti, pošto je svaka nokatna ploča poprilično masna. Znači, lepo ćete samo svaki noktić ovako prebrisati. Evo ovako. To je to i ostavit ćemo dok vi uradite sve, oni će svi da budu suvi. Sljedeća bočica s kojom mi počinjemo sa radom i s kojom sve u suštini radimo, znači sve što nanosimo boju, je bočica broj 2. Mi tu bočicu zovemo kao lepak naš ili baza, gel base. Znači, i sad ćete da pogledate kako mi to radimo. Znači, otvorimo to, stavite je sa strane da vam bude na ruku i uzmemo teglicu koja je broj 3, natural prah. Natural prah vam služi da, znači on je prvi koji ide na nokatnu ploču i on vam služi, znači on se nalazi između nokta i između boje. On je jako bitan da se stavi zato što on onda sprečava pucanje, da vam ne bi pucao noktić, krnio si to i da ne bi ulazio vazduh. Tako da je jako bitan u korištenju, znači, ove naše tehnike, da se on stavi prvi. Svaku teglicu pre korišćenja, znači ovako vrtite u krug, malo ovako protresete, čisto samo da se prahić onako da bude vazdušan, zato što on od, prosto kako stoji, sleže se. Otvorimo, pripremimo naravno sve. Ja ću da se trudim da dobro vidite. I uzmemo bočicu broj 2. Pošto ste vi početnici, ja vam savjetujem da uzmete lepo da iscedite broj 2, znači četkica lepo da se iscedi i uzmemo i ceo noktić namažemo dvojkom. Znači lepkićem, trudite se da zavatite naravno lepo ivice, pazite na zanoktice, vratimo dvojku i umočimo u prahić. Protresemo.
Znači, to je natural prah, uzmemo, zatvorimo ga, on nam više neće trebati, on nam je bio jako bitan, znači da ide prvi na nokatnu ploču. Pripremit ćemo drugi prah koji ste dobili, znači neko jedan, neko ima više, neko ima jedan samo, znači isto uzmemo ovako, promješamo, mućnemo malo da se slegne, da se rasprša i otvorimo. Znači uvek pripremimo sve, stavite ga ovako sa strane. Znači šta vi radite? Vi idete jednu ruku, drugu ruku. To je sve uvek suvo i znači idete samo u krug. Znači od malog prsta do palca pa sljedeća ruka tako. Ako radite jednu, jednu po jednu, znači nije nikakav problem, evo već je to suvo, mi već možemo da očistimo prahić. Uvek, posle svakog znači umakanja u prah, kad završite, na primjer mi sad završimo jednu ruku, pa sad završimo drugu ruku, pre svakog novog mazanja mora da se očiste ovako svaki, znači svaki noktić da se očisti od praha. Sad ćemo da stavljamo prvu boju. Znači isto uzmemo bočicu broj 2. Znači sve radimo sa brojem 2, znači sad ništa drugo ne koristimo. I mažemo opet noktić. Znači, opet savjetujem da iscedite slobodno četkicu, jer tako neće vam se napraviti grudvice, jer neće vam se sliti lepak. Bolje da i dodate malo, ako vidite da negde nije, dodat ćete lepo malo, znači slobodno, polako, nigde ne morate da žurite. I opet umočimo u, sad umačemo u bojicu. Višak praha tresnemo s noktića. Naravno, ja ću ovdje sad malo, samo malo za nijansu sačekati, zato što imamo samo jedan prstić. Znači, vi kad završite svih 5 ili svih 10 prstiju, odmah idete sljedeći krug. Znači, višak praha očistimo sa nokta. Ono što na što treba da obratite pažnju, prosto da lepak ne zalepite po ivicama, znači za noktica. Ako se slučajno to desi, slobodno uzmite ovako noktićem i skinite, tako isto i sa druge strane i neće biti nikakvih problema. Idemo sad u drugi krug. Znači idemo opet. Mažemo znači drugi put dvojku. Slobodno premažite ceo noktić. Vratimo četkicu. Umočimo u prah. I sačekamo malo, znači završimo opet sljedeće prstiće, jedan po jedan. To je jako brzo suvo, tako da vidjet ćete. Uvijek se, mi inače kako savjetujemo, uvijek šta radimo, znači uvijek stavljamo tri sloja. Znači tri sloja ne stavljamo zato što, zbog pigmentacije, zbog same boje, da ona, znači ona je već na dva sloja, ima jako lepu pigmentaciju i punu boju i sve. Ali se stavlja tri sloja zato što mažemo u jako tankom sloju i zato što duže traju. Prosto će noktići biti debljine možda gel laka, jako su čvrsti, ali ako se stave dva sloja, znači ako stavite natural i dve boje, moguće da vam neće trajati znači tri nedelje na gore, nego će da biti prosto osjetljiviji na udarce i na fizička oštećenja. Znači, očistimo opet prahić. Obavezno se trudite da i sa donje strane isto očistite. Znači, gore, dole, očistimo i to. I idemo posljednji krug. Znači, treći put.
i umočimo u prah. Tresnemo više. Ono što ja savjetujem isto da svaki put kad završite zatvorite ovu obavezno i sklonite sa strane. Zatvaramo isključivo zato što slučajno ćete gurnete, prosućete, neko će da kine pa će praha da bude svuda. Znači, trudite se, zatvorite sve. Lepak nam više ne treba, znači broj 2 slobodno zatvorite, vratimo ovdje, znači njega više ne koristimo. Znači njega smo koristili samo da bi se prah zalepio prosto. Znači, kombinacijom prosto tog lepka i praha on se zalepi i evo, to je gotovo. E, tako, pošto je ovo sad u mekanom stanju, znači to je još uvijek poprilično mekano, nije čvrsto, kako mi želimo da to bude jako čvrsto, uzimamo sada pločicu broj 3. Broj 3 je aktivator. Aktivator ima dve uloge. Prva uloga mu je da, sad ovo što je mekano stanje, mi ćemo sad to pretvoriti u čvrsto stanje. Znači, prvi put kad stavljamo aktivator, ne cedimo, nemojte cediti četkicu, nego ovako puna da bude tečnosti i preko celog nokta namažemo. Slobodno dodajte još malo ako vidite da vam je, vidjet ćete kako upije. Ovo je dugačak nokat, pa prosto treba malo više. E. I ostavim. Znači, trojka sad pretvara u čvrsto stanje. Znači, kad on sad stegne, znači kad se desi ta kombinacija samog praha i trojke i aktivatora, on sad pretvori ga u skroz čvrsto stanje. Znači, mi sad možemo da mu radimo, sad kad on stegne šta god hoćete, to je toliko čvrsto da ne može ništa da mu se desi. Druga uloga aktivatora, i to ćete da vidite sad kad sredimo nokatnu ploču i to, druga uloga je da vežemo sjaj za nokat. Znači, to je njegova druga uloga, on ima dve te uloge, tako da ćemo da opet da ostavimo trojku ovako sa strane ovdje, zato što će nam trebati. E. Još malo treba da se stvrne, vidjet ćete ovako kad stisnete, to će... Sad ću da vam pokažem dalje. Sad kad se to stvrnulo, znači kad vi stavite aktivator, sačekate znači tu jedno, dva, tri minuta. Ja kažem uvek, to nam je tamo prilika da zapalimo cigaru, da malo odmorimo, popijemo čašu vode i tako, za pušače. E, znači uzmemo turpiju, ovu buffer turpiju što ste dobili u paketu. I... blago isturpijamo. Znači, jako je bitno da i na to da obratite pažnju. Znači, na same ove ivice, slobodno. Znači, slobodno ovako. Bitno je da vam nokat pod prst, znači ovo je jako bitno ovdje da vam bude sve glatko, zašto? Ostaće vam, može da se desi da ostane neka mrvica praha i izvinite što mi pobegne malo ovako od mrdanja ekran. Znači, može da se desi da ostane ovdje mrvica i onda on zna prosto da povuče, da se zakači i da povuče i da pukne. Tako da jako je bitno, mislim, po samom prstu osjetit ćete da je glatko. Znači, samo je bitno da vam ovo bude glatko ovako kad pređete prstom, da nema neka mrvica ostala. E, vidjet ćete ovako bude glatka površina, znači to znači da smo dovoljno... E, uzmemo opet, očistimo, evo ga. To je glatko, ovako kad pipnete vidjet ćete to je sve glatko. Obratite vi pažnju, meni je sad malo nezgodno jer je ova veštačka, znači obratite pažnju samo ovdje na ove ivice, prosto da lepo isturpijete. Znači, ovako, slobodno u krug i samo da eto čisto očistite tu ako vam su zanoktice zakačile i to. E,
Sad ćemo da uzmemo, ja inače savjetujem ovdje da se na ovoj fazi kad budete istorpijali sve, da odete samo čistom vodom da operete ruke. Zato što se skupi, prosto prah zna da uđe u zanoktice, neko ima malo dublje zanoktice, sve pa prosto zna da uđe. Znači, slobodno čistom vodom plaknite ruke, obrišite nekom krpicom i nešto što ne ostavlja dlačice i to je to. Znači, sad opet uzimamo bočicu broj 3, znači sad postoji njena druga uloga i ono što radi, evo sad ću da vam pokažem, znači sad slobodno iscedite četkicu broja 3, znači bočice broj 3 i namažemo slobodno samo površinski. Evo ovako, samo površinski namažemo. Zašto? Zato što nam je sad jako bitno da imamo taj površinski sloj ovog aktivatora, jer kad uzmemo sad bočicu broj 4, broj 4 nam je sjaj koji stavljamo, to nam je završno, znači to je posljednje što radimo i stavljamo na noktić. Znači kad uzmemo broj 4, on prosto kad dotakne aktivator, znači prosto se desi, prosto ga lepi. Znači, zato služi ovaj drugi sloj aktivatora, znači mi sad kad stavimo ovu četvoru, ga stavimo sljaj, on će ovako da se zalepi za sam noktić iz ovaj prahić što smo uradili. Ja savjetujem i da imate, prosto uzmite neki ubrusić i nešto, pošto ste početnici, znači da svaki put, evo sad ću da vam pokažem, znači otvorite broj 4, ona znači odmah se kako stavite aktivator, odmah možete da mažete, i da prosto ovaj prvi put uradite malo brže. Šta to znači? Znači ovako. Znači idete jedan, idete drugi potez i idete treći potez. Nemojte da se brinete ako ste nešto promašili. I na parče ubrusa, znači uzmete i obrišete četkicu o parče ubrusa i slobodno vratite. Znači posle svakog mazanja noktića, sad prvi sjaj kad mažemo, jako je bitno da obrišete četkicu. Vidjet ćete kako se malo, kako će onda se zalepi, on prosto neće više, noktić neće više sijati tako i značite odmah da je suvo, znači odmah možete da sljedeći mažemo, čim se on osuši, možete da mažete sljedeći. To je već suvo, znači drugi put kad mažete sjaj, slobodno možemo malo više. Znači drugi sloj i evo kad se. To je to i zatvorimo ove ivice, samo sjajem zatvorite ivice. Eto kad se. Znači to je to. To je sve kako se radi, znači ja bih samo molila da, znači ovdje sačekajte jedno 3 minuta da se dobro osuši taj sjaj i to je to. Broj 5, bočica broj 5, ona vam služi za zanoktice, znači kad završimo sve, namažete zanoktice uljem. On ima susamo ulje u sebi što je super zato što sprečava bilo kakve bakterije da uđu i tako, tako da slobodno možete ga i redovno koristiti svaki dan da mažete, jako je zdravo. Šestica je brush saver i on služi da vam, imate ovdje, sad ću da vam pokažem, znači ovdje vam se nalazi četkica rezervna, evo je, i ona menja bilo koju četkicu, znači ako vam se slučajno, vidjet će se može da se desi da vam se na primjer broj 2 isprljao, znači vi odvrnete ovu četkicu, zamenite, uzmete iz ovog broja 6, stavite tu, a ovo iz dvojke, znači stavite u šesticu, ostavite 24 časa da stoji i ona će da bude kao nova. Znači prosto tu imate zamenu, imate taj čistoć, to je razređivač, tako da molim vas samo nemojte da nešto gutate i to, znači pazite, broj 6, znači zamenska, nova četkica da imate rezervu. To je što se tiče tečnosti, inače prah, znači kad stavljamo ovako, prah se skida medicinskim acetonom, isključivo medicinskim acetonom da bi ga skinuli brže, imate u svakoj apoteci da ga nađete, to je 100% aceton, znači na
parče ovako vatice. Znači vi prvo šta ćete da uradite, uzet ćete buffer turbiju, skinut ćete malo sjaj, onda uzimamo vaticu natopljenu acetonom, stavite i uvijete, znači evo sad ću ja da vam pokažem, znači stavite ovako i uvijete u, evo da ne pokvarimo ovaj noktić, i uvijete u folicu. I jedno 15 minuta otprilike da odstoji. Ako želite brže da vam se skine, i ja uvek savjetujem, pošto se aceton reaguje i tek kreće da radi kad se ugreje, moje savjet da navučete na ruku, kad stavite ovako folice, da na ruku navučete hirušku rukavicu, hvala Bogu si ih sad imamo, navučete hirušku rukavicu i stavite jednu čantricu sa vrućom vodom i stavite prstiće, bukvalno stavite, umočite tako prstiće u vruću. Ta inače rukavica hiruška služi samo da vam ne bi ušla voda, naravno. Znači stavite u vruću vodu, verujte mi, za 10 minuta bukvalno sve ćete, evo ovako, samo povučete i sve će vam se skinuti. To bi bilo to. Znači, naravno, svako ko kupi uvek može da nas kontaktira za sva ostala pitanja i hvala vam puno na kupovinu i na poverenju i vidimo se i čujemo. Prijetno!